evropsku Srbiju Boris Tadić. Onda nismo uradili ništa i zato smo danas još jednom zajedno ujedinjeni u okviru izborne liste za evropsku Srbiju Boris Tadić. Da Srbija uđe u Evropsku uniju. Bolja prosveta, bolje obrazovanje, Pančevu u Srbiji. Različite ljudi i različite partije. I konačno, daju nam mir i stabilnost. Najbliži oni ljudi koji najteže žive u ovoj zemlji. Nisu moji